Jasenica Hir... Došao Bojan Ilić.
Jasenica Hiljić, gol za ekipu domaćeg srpskogaša. Kako je završena utakmica, Jasenica 1911 1, Partizan 2. Muzika uveliko slavlje, nekoliko hiljada građana Smederevske Palanke, jedan od dobitnika je Zdenko Muf, šef stručnog štaba. Upisana je prva trojka u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Danas izvanredna igra protiv Partizana, ali merilo je vama Srpska liga Zapad i ono što ste zacrtali da igrate značajnu ulogu. Pre svega čestitam Partizanu na pobedi, zahvalio bih se što su došli da uveličuju naše slavlje i veliko hvala publici što su došli u ovom broju takođe da obeleže naš praznik. Zadovoljan sam igrom svoje ekipe. Ja mislim da u pojedinim trenucima smo izuzetno dobro parirali u Partizanu u velikom broju fudbalskih elemenata. Da smo možda neko od prilika u prvom poluvremenu koje smo imali iskoristili pre njih. Možda bi utakmica poprimila drugačiji tok, ali nemam šta da zamerim momcima. Mi smo ovo shvatili pre svega kao jednu pripremu za nedeljni susret sa Jedinstvo putevima u Užicu. I takođe pružio sam šansu skoro svim prvotimcima, čak i nekim omladincima i kadetima, jer ovo je praznik i bilo je vreme, ući će u istoriju i bilo je vreme za tako nešto. I još jedno, znam da si fudbalski džentlmen, ali moram da kažem, Partizan posle Kaljarija, hvala šampionima što su došli i odazvali se da uveličaju ovu proslavu. Veliko hvala, stvarno veliko hvala fudbalskom klubu Partizan. Ostaće, kao što si rekao, zabeleženo u istoriji da su došli na proslavu 100-godišnjice. Svi učesnici. Svima učesnicima veliko hvala. I tako, nemam šta da dodam. Lepa fudbalska predstava, korektna. I zaista smo prezadovoljni i organizacijom, pre svega publikom koja je došla u velikom broju. I voljeli bi da ih viđamo i na prvenstvenim utakmicama, bar upola, kao što je danas bilo. Hvala na ovom razgovoru i živjeli. Živjeli.